kažemo. Reče Gospod priču ovu, neki čovjek zgotovi veliku večeru i pozva mnoge, i u vreme večere posla slugu svojega da kažu zvanicama, dođite jer je već sve gotovo. I počeše se svi redom izgovarati, prvi mu reče, kupi knjivu i moram ići da je vidim, molim te izgovori me. I drugi reče, kupih pet jarmova volova i idem da ih ogledam, molim te izgovori me. I treći reče, oženi se i zato ne mogu doći. I sluga taj došavši javio gospodaru svome, tada se razneli domaćin i reče sluzi svome, iziđi brzo na trgove i ulice gradske i dovedi Anu siromake i bogalje i hrome i slepe. I reče sluga, gospodaru, učinjeno je kako si zapovedio, i još ima mesta. I reče gospodar sluzi, iziđi na puteve i među ograde, i privoli da uđu da bi se napunilo. Jer vam kažem da nijedan od onih zvanih ljudi neće okusiti moje večere. Jer je mnogo zvanih, ali je malo izabranih. U vreme ono za Isusom iđaše naroda mnogo i pritešnjavahu ga. I žena neka koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi i mnogo prepatila od mnogih lekara i potrošila sve što je imala i ništa joj nije pomoglo, nego joj je još gore bilo. Kad je čula za Isusa, dođe s narodom i dotače se ostra haljine njegove, jer govoroše u sebi, ako se samo dotakne haljina njegovih, pozdraviću. I ona presahnu izvor krvi njezine, i oseti u telu da ozdravi od bolesti. I odmah Isus oseti u sebi silu, što iziđe iz njega, i obazrevši se na narod reče, ko se to dotače mojih haljina? I rekoše mu učenici njegovi, vidiš da te narod pritiska i pitaš, ko se dotače mene? I on se obaziraše da vidi onu koja to učini, a žena uplašivši se i drhteći, znajući šta bi se dogodilo, dođe i kleče pred njim i kaza mu svoju istinu. A on joj reče, ćeri, vera tvoja spasla te, idi s mirom i budi zdrava od bolesti svoje. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Evo, braći i sestre, čuli smo pouku starca Tadeja. Čuli smo dva evanđelja i dva apostola. U ovoj pouci starac Tadej nas podsjeća i na ono što piše u Svetom pismu i što je rekao car David, prokljete čovjek koji se uzda u čoveka. Jer je čovjek slab, znači svi smo mi tvorevina i skloni smo padu i grehu. Znači, ako se jedni u drugi uzdamo,
ali neće nigde odvesti. Zato i kaže, jedini oslonac istiniti u našim životima treba da bude Gospod. U drugom evanđelju Gospod kaže, ko ljubi oca ili mater, većma nego mene, ili decu, ili ženu, nije mene dostojan. A roditelji koji stave dete ispred Boga, počinju da upropašćuju to dete. Previše ga gnjave, to dete postaje nesposobno. A roditelji se razboljevaju. Muž koji stavi ženu ispred Boga, izgubit će ženu. Žena koja stavi muža ispred Boga, izgubit će takvog muža. Znači, tačno kako je Gospod rekao, tako treba i da se držimo. Jedini istiniti pravi oslonac u našim životima je Gospod. A onda u ovom evanđelju Gospod nam objašnjava kakvi smo mi, kao mala deca, kojima je sve drugo važnije nego spasenje. Znači, šta je svadba carovog sina? Pa to je drugi dolazak Hrista, gde će se verne duše venčati sa Gospodom i biti sa njim u večnosti i radovati se. E sad, kaže, Gospod zove na svadbu, a ovaj kaže, imam bolove, moram da ih ogledam, one tamo, kaže, imam, oženio sam se, ne mogu sad, znači svako neki izgovor. E tako smo mi, celog života mi imamo izgovore, mi kao mala deca stalno nešto nađemo drugo, da je važnije od naših posljednika. E zato nam i tako ide kako ide, što kaže, zato smo, sami smo odgovorni. Sve nevolje u našim životima, sve bolesti potiču od nas i od naših misli. Znači, ako to ne naučimo, ako se ne naučimo da stavimo Gospoda ispred svega, da se njim ustajemo i ležemo, da se naučimo da opraštamo, da se razrešimo od svega što je bilo u tome danu, to je sadržano u molitvi Oče naš, ali mi molitvu Oče naš pretrčimo. Kad se molimo, pa ni ne znamo šta smo rekli. Kad kažemo oprostite dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim, mi treba da se setimo svakoga koga smo možda uvredili, koga smo rekli neku težu reč, da se setimo da tražimo oproštaj. Ako nije tu, onda bar da tražimo od Gospoda da mu oprosti. A isto tako i da razrešimo svakog koji nas uvredi. Ako tako završavamo dan, onda neće te misli moći u nama da naprave bolesti i da nas razboljevaju i da nas da sutra ustajemo kao bolesnici. Ako se muž i žena ne umile na posljednji posle neke svađice, tako da sutra će se probuditi kao dva ratnika sa zidom između njih. Pa će taj zid da raste, jer Satana hoće svaku, što kaže, svaku zajednicu da razbije. Svakoga čoveka da bude sam i očajan. To je njegov plan, to je njegova politika. To su njegova dela, a Gospod za razliku sabira, počeli smo svi sabrani zajedno u jednu crkvu, gde ćemo jedni druge trpeti, voleti, žrtvovati se, kao što se On žrtvovao za nas. Kad ćemo da se probudimo? Znači, ova se priča odnosi na sve, i na Jevreje, ali i na nas. Oni nisu poznali Boga, nisu shvatili, što kaže, a Gospod je njih, kako kaže apostol Pavle, namerno otvrdoglavio. Zašto? Pa da bi mi ušli u crkvu. Da su Jevreji odmah poznali Hrista, da su svi ušli u crkvu, vrata bi se zatvorila. Mi bi ostali opet napolje, kao neznabošci. Znači, Gospod ima svoju premudrost, on će na kraju otvoriti oči Jevrejima, pa će i oni ući u crkvu. Znači, ne treba nikoga da prezremo i nikoga da smatramo ovakvim ili onakvim, stavimo u fioku i gotovo. Znači, Gospod je dao pokajanje svima, dok traje vreme i dok do njegovog drugog dolaska imamo svi šansu. Ali mi smo daleko gori od Jevreja, jer oni se nisu pričešćivali. Oni su živjeli u starom zavetu, znači prinosili su se žrtve za grehe, ali nisu dobijali, nije svaki Jevrej imao blagodat Duha Svetoga, kao što mi dobijemo u krštenju i darove njegove, niti je dobio telo i krv Hristo. A mi smo to dobili, pa se opet ponašamo još gore od njih. Opet su nam važniji volovi, i fakulteti, i pare, i slava, i sve nam je važnije od našeg spasenja.
A onda zato i brljamo po našim životima i ovako što kaže. Kao da je i pala je ta hidrogenska bomba, što kaže, koja se zvala komunizam, koja ovaj narod odvojila od svojih tradicija i napravila od njega da ne zna ni šta radi, ni gde ide. Samo ono malo stado što kaže, koje se vratilo pod okrilje Gospoda, ono zna gde ide. Zato Gospod traži da pozovu sve, pa opet ima mjesta. Na kraju, da pozovu i bezakonike, to su oni među živicama, među ogledama, ti one koji su i van zakona Gospod zove na spasenje. Gospod sve zove na spasenje. Ali, nažalost, često se desi da se više odazovu ti koji su van zakona, nego svi ovi ostali. Ovde vlada jedno farisejstvo, totalno, što kaže, farisejski kvasac je ušao sve svuda, u sve pore naših života. Jedno govorimo, drugo mislimo, treće radimo i tako dalje. To je Gospod govorio, se toga plašimo. Ako tako živimo, onda nema ništa ni od naše molitve. Gospod je rekao, ko hoće se moli, mora u duhu i istini da živi. A to nije u duhu istini. Ako sa prijateljem pričamo sve fino dok je tu, a čim izađe odmah kao govorimo, mi smo gori fariseji od onih fariseji. Jer se pričešćemo telom i krvlju Hristom. Pa gde će nama biti kraj? Ako tako živimo i tako radimo. Na dnu pakla. Ispod svih. Vreme da se probudimo, da ne budemo više kao mala deca.